Od ovoga do ovoga. 16. generacija iPhone Pro Max, ponos i dika kompanije iz Cupertina, a verujem da je ponos i svih onih koji ga imaju, pogotovo ovaj model sa 1 terabajtom memorije. Nisam ni ja imao nikada priliku da koristim telefon koji ima 1 terabajt memorije i evo sada uz pomoć drugara iz Tehno kruga koji su nam pozajmili ovaj 16 Pro Max i omogućili nam da snimimo ovu jednu lepu recenziju. Nadam se da će vam se svideti i da ćete nam se tako odužiti što ćete lajkovati ovaj video i zapratiti Tehno krug i SZ Mobile na YouTube-u, a bogme i na ostalim društvenim mrežama. Kod njih možete kupiti neki drugi polovan uređaj, prodati vaš polovan uređaj i napraviti neku dobru kombinaciju, ono što se kaže. Znači, Tehno krug na YouTube-u i SZ Mobile na YouTube-u. Ako priču započnemo od dizajna Apple uređaja, nema se tu puno šta reći jer je ona godinama unazad ista, konkretno od 12. pa nadalje, svi modeli su identični, menjaju se samo kamera moduli kako ne biste mogli da iskoristite Fotorolu od prošle godine. Telefon je napravljen od stakla i titanijuma, napred imamo Ceramic Shield glas, pozadi imamo Corning Made glas i u sredini imamo Titanium Grade 5. Po meni vrlo je upitna izdržljivost ovog titanijuma jer je ovaj telefon već oštećen i progledali su ovi beli delovi što nije karakteristično za titanijum jer on bi strukturno trebao da bude crn i kada se ošteti to ne bi trebalo da se vidi. Međutim, na ovom primjerku se to vidi kao što se nekad dešavalo sa aluminijum da ima belo ispod ove crne boje, što nije nikako za pohvalu i dosta deluje ružno kada pogledate telefon, a skoro je nov, ima samo 30 punjenja baterije. U poređenju sa Ultrom, meni ovaj telefon deluje dosta kabasto i onako ga je dosta teže držati u ruci u odnosu na Ultru. Ima celih 228 grama, nije mu taj titanijum mnogo pomogao da bude lakši. Konkretno kod Ultre imamo 220 grama, nije neka velika razlika, ali se po meni oseti jer se Ultra dosta lakše koristi jednom rukom. Za fizičku zaštitu ovog iPhone-a brine se IP68 sertifikat otpornost na vodu i prašinu, znači do 1,5 metra, pola sata može da izdrži, da mu navodno ništa ne fali. Mada ja se ne bih zakleo u taj njihov sertifikat, jer sam viđao u servisu modele iPhone 14 i 15 Pro koji su bili u vodi i crkli su im ekrani, vlasnici su mi potvrdili da su telefoni kupljeni novi. Naravno, niko nije hteo da prizna garanciju jer je to fora. Neće vam priznati garanciju ako uđe voda u telefon jer ga automatski računaju da je bio ispod 1,5 metra dubine ili je proveo duže vremena u vodi. Glavna komponenta svakog telefona je ekran koji je ugrađen na njega, jer od tog ekrana najviše zavisi kakav će utisak ostaviti telefon kada ga uzmete u ruku. Ovo je fenomenalan ekran, Apple ima poseban naziv za njega, LTPO Super Retina XDR OLED ekran, treba ga izgovoriti, 2000 nica osvetljenje sa 120 Hz osveženjem, ide od 1 do 120 Hz. Ekran iPhone-a se odlično vidi na dnevnom svetlu kao što možete vidjeti i nećete imati problema da nešto pročitate, da morate da tražite hlad, sve je to glatko, čitko i vidljivo. Ali onda kada ga uporedimo sa S25 Ultra, vidimo da nije baš tako kvalitetan. Pogledajte odsjaj na iPhone 16 Pro Max i na Ultri. Ovdje se vidi ovaj iPhone XS, čak šta se vidi koje je boje, dok se na Ultri to vrlo malo vidi. Znači taj reflektivni sloj na Ultri je mnogo bolji nego na iPhone 16 Pro Max. Što se tiče osvjetljenja, ja bih opet Ultri dao malu prednost. Ne znam koliko to sad sve može da se vidi na video snimku, ali jednostavno taj reflektivni sloj pravi razliku. Ovdje na iPhone se tačno vidi moj lik, dok se na Ultri to jedva primećuje. Evo da uđemo u podešavanje telefona jednog i drugog na beloj pozadini da vidimo kako to deluje. Mala, ali vidljiva prednost za Ultru. Celokupan utisak ovog ekrana kvari ovaj notch ili ostrvo kako ga oni zovu. Jeste da je korisno i da ima dosta nekih lepih animacija u toku poziva kada slušate muziku i svega ostalog, ali se meni ovo ne sviđa i ovo bi trebalo vrlo brzo da se ukine i da ostane jedna mala rupica, što
što se priča da će tek biti na iPhone 18, znači da ćete imati samo rupicu za kameru, a da će Face ID sistem biti ispod ekrana. Kada smo kod Face ID sistema, tu Apple-u nema ravnog i on to pravi najbolje, najjače i najbrže. Znači, nećete imati problema sa uključavanjem telefona u bilo kojim uslovima. Da li je to dan, noć, da li ste malo levo, malo desno, on to radi perfektno. Zato nema Touch ID, ali je Face ID ono što se kaže nenadmašiv. Meni se ne sviđa u pojedinim situacijama kada telefon stoji ravno na stolu, stigne mi neka notifikacija ili bilo šta, ja svaki put moram da ostavim neki svoj posao koji radim ovde, da bi telefon uzeo u ruku, da on mene vidi i da onda potom uključa telefon. Sa Ultrom, kada nešto radim i ona stoji ovako na stolu pored mene, stigne obaveštenje, pipnem prstićem ekran i otključam obaveštenje i vidim odmah o čemu se radi, što kod Apple-a nije slučaj. A da bi ovaj ekran imao dovoljno energije da sija punom snagom, brine se litijum-ionska baterija od 4685 mAh. Trajanje baterije je sasvim prihvatljivo na ovom telefonu, ali je velika problematika punjenja ovog telefona. Ako ste jedan od onih koji voli telefon da puni od 1 do 100%, što se nikako ne preporučuje, treba će vam sat i 43 minuta da napunite iPhone 16 Pro Max, što je neprihvatljivo u 2025. godini. Pozitivna strana punjenja je to što bateriju do 50% napunimo za 26 minuta. U principu tih 50% će vam izdržati u toku dana bez problema. Ima još jedna negativna stvar kod tog punjenja, zato što se telefon masovno pregreva. Znači ide i preko 40 stepeni temperatura kada se puni do 50%. Ja sam koristio Samsungov 45 vatni adapter koji imam. Maksimalna snaga punjenja je nekih 31 W u piku i telefon je baš vreo. Onako neprijatno vreo kada ga pipnete dlanom po ekranu, a i na poleđini takođe. Što se tiče same autonomije baterije, ona je sasvim prihvatljiva i bez problema će vam držati ceo dan. Napravio sam mali uporedni test sa Ultrom, krenuo sam sa sat vremena reprodukcije VideoTube-a gde je iPhone potrošio samo 1% baterije, a Ultra potrošila 3% baterije. Međutim, kada sam krenuo video snimanje 4K u 60 frame-ova po sekundi, sat vremena takođe, Ultra je nadoknadila tu prednost i bila malo bolja od iPhone-a, završila je test sa 82% baterije, a iPhone je imao 80% baterije. I generalno u uslovima snimanja i fotografisanja iPhone malo brže troši bateriju od Ultra. Još jedan test sam imao, 91% baterije, išao sam da fotografišem i da snimam. Samsung je završio sa 71% baterije, dok je iPhone imao 69% baterije. Najveći potrošač baterije uz ekran je i chipset koji pokreće ovaj telefon. U pitanju je A18 Pro procesor koji ima najjače jezgro na 4,05 GHz. U odnosu na 8 Elite koji ima 4,3 GHz, ali opet to nema puno pravila jer na Geekbench testiranju imamo single core bolji na iPhoneu nego na Samsungu, to jest kod Elita, i multiscore je bolji na Ultri nego na iPhoneu. Dok je u Wildlife stres test testiranju na onih 20 okretanja, Ultra ima mnogo jače rezultate, ali i mnogo manju stabilnost u odnosu na ovaj A18 Pro, jer je stabilnost ovog procesora na visokom nivou 70%, dok je to kod Ultra na nekih 50% i u principu možemo da kažemo da su slični, slično se zagrevaju, Ultra ima malo veći frame rate i malo više troši baterije u odnosu na A18 Pro, on je potrošio 10% baterije, Ultra je potrošila 12% baterije. Temperatura je bila za 1 stepen veća kod iPhone-a, 48 naspram 47. Naravno, Apple ne pokazuje tu temperaturu, ja sam to izmerio i video sam da postoji mala razlika. Nije to toliko bitno, ali znači tu je. U svakodnevnom korišćenju nisam primetio bilo kakav problem sa ovim telefonom. Osim tog pregrevanja u toku punjenja i malog zagrevanja u toku igranja video igara, ali bez obzira na to, sve igrice rade perfektno. Ja sam igrao Asphalt Legend,
Call of Duty multiplayer, to mi je nekako najdraže za igrati i najlakše mi je da ga nekako instaliram, pokrenem, sve to radi glatko, brzo i fluidno i ako ste ljubitelj video igara na mobilnom telefonu, ovo će biti perfektan telefon za vas. Zvuk na iPhone telefonima godinama unazad je na vrlo visokom nivou i mnogi korisnici se kunu u zvuk na iPhone telefonu. Idemo da čujemo kako se čuje na iPhone 16 Pro Max. Prelazimo na Ultru. Još jednom na Pro Max. I za kraj još jednom Ultra. Ja bih rekao da Ultra ima malo moćniji zvuk i da ima malo jači bas u odnosu na 16 Pro Max, a vi procenite sami. Možda i najbitnija stvar na svim telefonima je kamera sistem koji je ugrađen u njih, jer se u zadnje vreme uglavnom razlike mere po kamerama koje telefoni posjeduju. Zbirno imamo 4 kamere, glavno 48 megapiksela, ultra široko od 48 megapiksela, telefoto 12 megapiksela i selfie kameru od 12 megapiksela. U poređenju sa Ultrom koja ima kamera sistem od 5 kamera i samim tim ima i veću fleksibilnost tog kamera sistema. Generalno iPhone pravi dosta dobre i kvalitetne slike i tu se nema puno šta zameriti. Razlike su vrlo male kada ih poredimo sa Ultrom, uglavnom se svode na koloritet, jer iPhone zna da pravi dosta lep prirodan kadar sa bojama koje su približni onima koje vi vidite. Dok Ultra ima malo pojačan kontrast i te slike malo deluju atraktivnije. U ovim primjerima ćete sve to i vidjeti, ja sam napravio gomilu fotografija kako bih što bolje to primetio i ispričao. I sve te razlike se uglavnom vide na velikim ekranima, ja sam to gledao na onom mom LG-u OLED televizoru i onda lepo podelim ekran na dva dela, gledam jedno, gledam drugo i tako poređujem te fotografije. Znači, ono što je najbitnije, iPhone ima prirodniji kadar, dok Ultra ima malo kontrastnije boje i samim tim to deluje malo atraktivnije. Opet i količina detalja po meni ide u korist Ultre, jer svaku fotografiju kada onako zoomiramo, sve se to dosta lepše vidi. U 48 megapikselnom modu, to je onaj Expert RAW, koji slika znači punu rezoluciju senzora. iPhone pravi neke ogromne slike koje imaju po 70-80 megabajta, Ultra napravi sliku 12, 13, 15 megabajta i samim tim bi sada zaključili da iPhone ima dosta detaljniju sliku. Međutim, kada tu sliku zoomiramo, Ultra ima mnogo više detalja u odnosu na iPhone 16 Pro Max. Još jedna stvar gde je Ultra i ona je stvarno Zoom King. To ne može da se poredi ni jedan telefon sa Ultrom, pa tako ni 16 Pro Max. Mogućnosti zoomiranja iPhone-a su vrlo skromne, samo do 25 uveličanje i video snimanje do 15 puta uveličanje, što je vrlo skromno. Ultra na fotografisanju ima 30 puta uveličanje, na video snimanju ima 20 puta uveličanje i to je sve mnogo korisnije nego na iPhone-u. Na iPhone-u je prisutan veliki šum kada zoomirate i generalno utisak uopšte nije lep kada gledate zoomirane video zapise sa iPhone-ima, kako to Ultra lepo napravi i izbalansira. Ali kada je obično video snimanje u pitanju, mrtva trka i Samsung je tu, boga mi, sve bliži i bliži, ako ne ove godine malte ne i isti po video snimanju sa iPhone-om 16 Pro Max. Vrlo su male razlike i opet se svode na neki koloritet, količinu detalja i šum u tamnijim delovima kadra, što je za Samsung karakteristično i ne znam kada će to da isprave, da jednostavno, ako je kadar taman, onda treba ga ostaviti tamnog, da se ne pojavljuje taj šum, da ne ide po svaku cenu da ispravlja taj taman kadar i da ga prosvetljava maksimalno i onda da dolazi do tog šuma.
Prednost kod ultra široke kamere je opet na strani Samsunga. U 90% slučajeva i danju i noću fotografije sa ultra široke kamere su bolje na Samsungu nego na Apple. Pogotovo noću Samsung dosta bolje otvara te tamnije delove kadra. Slikao sam na automatici. Dešavalo mi se par puta da jedan i drugi telefon ne reaguju isto. Znači, bukvalno za isti kadar slikam u istom trenutku. Jedan uključi night mode, drugi ne uključi night mode i onda dolazi do drastične razlike u fotografijama, ali to je testiranje u stvarnom korišćenju, znači one shot, one click, pa ko bolje napravi fotografiju. Sa selfie kamerom neko može da kaže da je bolja na iPhoneu, neko može da kaže da je bolja na Samsungu. Po meni, dnevne fotografije su bolje na iPhoneu, imaju bolje boje, bolje tonove kože, i to generalno deluje lepše, dok Samsung zna malo da zažuti u dnevnim uslovima i da to deluje onako, ne znam kako bih vam objasnio, nije baš lepo za videti, ali u principu sve to dosta deluje drugačije kada vi tu fotografiju izbacite na neki drugi uređaj, kada pogledate na laptopu i kada pogledate na onom TV-u. Opet, to nije onako kako pokazuje Apple i on tu ima neku foru sa tim prikazom fotografije i video zapisa, jer to dobro deluje samo na Apple uređajima. Čim pređe na neki drugi uređaj, taj kvalitet video zapisa nije više takav i te fotografije nisu više takve. Što bih ja zamerio Apple-u, jer nije to baš pouzdano, nemamo mi svi Apple uređaje kako bi mogli da editujemo i montiramo video zapise na Apple uređajima. Jedna od većih ovogodišnjih novina je ovo dugme za kontrolu kamere. I po meni jeste lepo zamišljeno, ali ne radi uopšte kako treba. Mnogo bi bilo bolje da je ovde neki otisak prsta, jer kao što vidite baš lepo aktivira telefon. I kada aktivirate kameru u uspravnom položaju, mnogo teško se koristi i od njega nema baš neka vajda, jer vrlo lako možete da ispustite telefon. Znači morate da držite telefon u vodoravnom položaju i sa obe ruke. Jeste da to kao deluje kao brzo, ali ono u stvari skroz neko smotano dugme, treba vam neki dupli blagi klik kako biste menjali ove opcije kamere. Međutim, kao što vidite, on sam izabere neku opciju, pa opet neki dupli blagi klik da vratite ovo gde je bilo i onda da jačim klikom, evo sada je nešto uradio što ja uopšte nisam teo, i onda jačim klikom ovako da napravite fotografiju. Po meni, totalno beskorisno i glupo dugme, možda bi mogli softverski da ga promene u neki Touch ID, veću bi funkciju imalo nego ovako. Još jedan glupavi taster je ovaj taster koji je nekada bio sklopka. U njemu sada možete da menjate funkciju i da stavite lampu, da poziva AI, da radi bilo šta drugo. I problematika je u tome zato što je on odmah iznad ovog tastera za pojačavanje zvuka i svaki put kada nešto hoću da pojačam, ja uvek prvo stisnem ovo i onda uključim ili isključim ovaj silent zvuk pošto sam mu promenio funkciju, pa onda naknadno da uključim, to jest da pojačam zvuk. Prvo mi je bila podešena lampa i svaki put kada ja hoću nešto da pojačam, ja prvo uključim lampu, pa onda dole naknadno pojačam. Vrlo iritantno i ne baš korisno što su stavili ovaj taster ovde. Mnogo je bila bolja sklopka. I za kraj operativni sistem koji pokreće sve Apple uređaje. U pitanju je iOS 18.5 zvanična verzija i beta verzija iOS-a 26 koju možete isprobati, ali vam ja to ne bih preporučio jer u beta verzijama mogu da se jave razni problemi poput trošenja baterije ili da nešto ne radi kako treba, a uz to možete i izgubiti podatke ako se vraćate na staru verziju operativnog sistema. Znači, sačekajte da postane zvaničan u septembru kada budu predstavljeni novi iPhone-i i novi operativni sistem, pa ga onda regularno i instalirajte. iOS je svakako brz, gladak i fluidan i svako ko je u Apple sistemu će vam to potvrditi jer on stvarno lepo radi i ne možete naći neke gličeve i neke gluposti da se dešavaju kao kod nekih Android konkurenata gde je sve napucano jako, a opet imaju neke bugove u operativnom sistemu. Ovde je veća problematika po meni ono kako Apple sve to zamisli da bi trebalo da se koristi. Zašto jednostavno kada može komplikovano? Evo, kao na primjer podešavanje automatic brightnessa. Na Samsungu to isključite za 1 sekundu. Kod Apple to nije tako, već morate da čeprkate po podešavanjima da biste to našli i da biste ga isključili. Onda jedna interesantna stvar, do not disturb mode.
kod Samsunga se zna zašto služi, klikneš na dugme i isključiš sva obaveštenja, legneš da spavaš i niko te ne uznemirava. Kod Apple-a to nije tako. Posle podne legao sam da odmorim, kliknuo na dugme Do Not Disturb i posle 10 minuta naravno telefon zvoni. Znam da sam ga isključio, to jest uključio, ali telefon zvoni. Pogledam, uključeno. Uključim i isključim, mislio sam da je neki bug. Prođe 15 minuta, telefon opet zvoni i opet me probudi. Znači, baš iritantno, ulazio sam u podešavanje i uopšte nisam ukapirao zašto je zvonio, a bio je uključen Do Not Disturb mod. Onda mi ovo dugme bilo reprogramirano na lampu, a ne na onaj silent mod, pa onda reprogramiraj na silent mod i tako dalje. Da ne dužim, imalo bi tu mnogo šta da se zameri Apple-u što se tiče ovih njegovih podešavanja. Uopšte mi se ovo ne sviđa i nikako ne bih mogao da koristim ovaj telefon kao svoj primarni telefon. Evo, upravo me i potvrđuje neka viša sila. Jedno veliko razočarenje u iOS-u 18 je Apple AI. Toliko su ga pompezno najavljivali, a od svega toga ništa, ali bukvalno ništa. O funkcionalnosti ove veštačke inteligencije ne treba puno ni komentarisati jer za naše govorno područje uopšte nije ni dostupna, a od skoro je dostupna u Evropi i onda vam telefon mora biti na engleskom jeziku da biste to mogli da koristite. U principu, kažem vam, nema nikakve vajde, osim tog nekog fotoeditora koji nije ni za poređenje uopšte sa Samsungovim fotoeditorom i veštačkom inteligencijom. 16 puta radi gore nego na Samsungu. I uz to imamo neku aplikaciju koja se zove Image Playground i stvara vam neke animacije koje uopšte nisu interesantne po meni i služe onako kao neka dečija igračka i ništa više od toga. I za kraj treba da sumiramo utiske. iPhone 16 Pro Max je zaista kvalitetan uređaj, kvalitetno napravljen, staklo i titanijum, ne može da bude loše. I kada ga držite u ruci stvarno daje utisak premium uređaja. Brz, gladak i fluidan, nema mu se stvarno šta zameriti u radu. Ali kada ujednačeno ubacimo S25 Ultra nije tu baš sve tako bajno i sjajno. Počevši od kamera sistema koji je mnogo fleksibilniji na Ultri, pa do Androida koji je opet mnogo fleksibilniji nego iOS 18. Mnogo stvari možete da podesite na Androidu kako vama odgovaraju, dok to na iOS-u uopšte nije moguće. Apple ima svoju filozofiju, on je zamislio da nešto treba tako da radi i drugo mišljenje uopšte ne dozvoljava, što se meni uopšte ne sviđa kao Android korisniku. Znači, daleko od toga da je ovo loš telefon, samo je Ultra malo kompletnija i malo fleksibilnija u odnosu na 16 Pro Max. Znam da će biti mnogo onih koji se sa tim neće složiti, ali po meni trenutno stanje je takvo. Svi vi koji imate ovako neki 16 Pro ili 16 Pro Max možete pisati po komentarima kakva su vaša mišljenja oko ovog telefona. Naravno, ako vam se video svideo, bio bih vam zahvalan ako biste ga lajkovali i ako biste zapratili kanal, a ujedno da vam sugerišem da zapratite i Tehnokrug, jer kod njih u ponudi možete naći ovaj 16 Pro Max sa 1 TB memorije. Hvala vam na gledanju i pozdrav do sledećeg servisa ili neke naredne recenzije. Ćao!